Dobrodošli ljudi u novi video. Danas ćemo da pričamo o temi streamovanja. Pričat ćemo o dual PC streaming mašini, gde će jedan računar da igra igrice, a drugi računar će samo da gleda to što vidi gaming PC i preko toga da ima ono, overlay-eve, mikrofon, kamera i ostale stvari. Znači da vidimo šta je zaista sve potrebno da se sve to setupuje. I naravno kako da olakšate performanse svog streamovanja da to radi sve kako treba. Među prvim stavkama da bi sve to počeli da radite, morate imati računar koji će u potpunosti moći, znači, da radi encoding u OBS-u. Ja bih preporučio pre da imate dobar procesor, znači neki ono i7, Ryzen 5, Ryzen 7, nešto što zaista ima snagu, ono sirovu, i da koristite X264 encoder. A ako nemate dobar procesor, onda koristite Nvidia grafičku karticu GTX 900 serije ili 10 serije ili RTX, zavisnosti koliko imate novaca. Sljedeća stvar koja je jako važna je da imate i naravno capture karticu. Ima i onaj NDI, ali ne bih ga preporučio toplo, zato što zahteva mnogo jaku mrežu, a za to je potrebno još novca da imate i switch, i router, i ovo i ono, i kablove, i da to sve može da funkcioniše. To je malo diskutabilna tema, to sam ranije pravio klip o tome, nije baš najsjajnije radilo. Tako da, capture kartica Elgato ili Avermedia, toplo preporučujem. Ako nemate mnogo para i ne želite da date tipa 250 € za capture karticu, onda možete da prođete jeftino tako što nađete polovnu Elgatovu capture karticu koja može da košta od 70 do 150 € i da imate sasvim zadovoljavajući kvalitet. Ja sam kupio Elgato Game Capture HD. Ona ima mogućnost da snima u 1080p 30fps i 720p 60fps. Naravno, pričat ću o svim mogućim cakama i forama koje sam ja koristio kod mene na mojem streaming setupu u narednim klipovima. Danas ćemo samo da prođemo kroz neke osnovne stvari koje su jako važne za dual PC streaming setup. Dalje, morate da imate između dva računara VoiceMeeter Banano ili VoiceMeeter Potato. To je u zavisnosti koliko audio izvora imate, znači to je sad sve na vama da izaberete. VoiceMeeter, posebno ću praviti tutorial na tu temu, da vidite kako konkretno funkcioniše VoiceMeeter. Nije ga teško konfigurisati, treba će vam neko vreme dok gledate tutorial da skapirate u stvari o čemu se radi, a za to vreme dok ja ne napravim video o tome, imat ćete link videa koji sam ja gledao i naučio sve o VoiceMeeter Banani. Dalje, morate da imate dobru ideju za scene u OBS-u, da bi to izgledalo i dalje kao jedan normalan stream. Ne znači ako ste vi kupili Elgato da ste vi rešili sve svoje streaming probleme. I dalje stoji da treba da imate neki svoj dizajn, da imate neke autentične animacije koje će ljudima stalno da se vrte po glavi kad god gledaju vaš stream. Treba da imate neku posebnu atmosferu u svom streamu koja će ljudima da ono zadržava pažnju i suštini. Dalje, šta je bitno da bi uopšte streamovanje funkcionisalo i da bi počelo da raste, je brzina interneta koja će vam pružiti idealne performanse za reakcije i za ostale stvari. Jer ako nemate dobru konekciju, onda ćete imati problem, na primjer, nećete moći da streamujete online igrice toliko često, kao ja, na primjer. Ja mogu da streamujem single player igricu i da dajem 6000 kilobita po sekundi bitrate i da imam 1080p 60fps kvalitet. Ali kad igram online igrice, povećava mi se ping i počinje polako igrica da baguje. I to je veliki problem. I pred kraj sam, naravno, morate da izaberete rezoluciju i FPS u kom ćete da streamujete i da se toga držite. Naravno, to što izaberete, gledate da bude optimalno za vaš računar.
i za vašu internet konekciju, jer ako hoćete da streamujete u 4K kao ono lifer, morate stvarno da pošteno i dobro razmislite o svemu što ćete da radite, i o internetu, i o capture kartici, i o monitoru, i o ovom i onome. Znači, morate da znate tačno sve šta kako da bi to funkcionisalo. I naravno, za streamovanje na Dupi streaming mašini, znači na nju kačite mikrofon i kameru, da bi mogli u stvari ljudi da vas vide i čuju. Jer gaming PC suštinski ne treba da bude da baca iz OBS-a scenu na streaming mašinu, pa da streamujete, to su, kako da kažem, ne radi baš najsjajnije, pogotovo ako vas zeza OBS. To je to što se tiče tih nekih bitnih stavki vezano za Dolby PC stream setup. U narednim klipovima moći ćete da vidite kako se šta setupuje od svih ovih stavki. Znači, svaka stavka o kojoj sam pričao bit će posebna epizoda koja će sve lepo detaljno objasniti do 10 minuta. I to je to. Vidimo se, ljudi, u narednom klipu.